U Lapotincu su u toku završni radovi na izgradnji seoskog krsta. Svetu Trojicu ili duhove celo selo slavi kao seosku slavu i u toku su radovi na postavljanju nastrešnice, a sredstva su obezbeđena iz budžeta opštine Bojnik. U martu 2016. godine na inicijativu omladinske organizacije iz Lapotinca meštani su donirali sredstva i počela izgradnja krsta. Treću godinu za redom litija će proći kroz selo, kaže predsednik omladinske organizacije iz Lapotinca Miroslav Živković. Radimo nastrešnicu krsta. To je inicijativa omladinske organizacije. Mi smo 2016. godine u martu mesecu prikupili sredstva od meštana sela i napravili smo krst, izbetonirali, postavili podlogu. Sad smo dobili sredstva od opštinske samouprave da uradimo nastrešnicu i tako. Spremamo se za nedelju, za Svetu Trojicu. Omladinska organizacija iz Lapotinca ima 11 članova. Kažu da lokalna samouprava ima sluha za njihove ideje, učestvuju na svakom konkursu, a u narednom periodu u planu im je izgradnja letnjikovca pored igrališta. Selo Lapotince ima oko 150 domaćinstava.